nije naklonjeno. Teško, baš veoma teško. Oni znaju da samo dobar proizvod ima svog kupca. Zatreba ćemo nekad. I da su neka stara vremena, oni bi bili cenjeni. Da nas više niko majstora ne cenje. Kvalitetom i radom. Pa radim po 10 sati. Vreme zanatlija je prošlo. Živimo u vreme menadžera. Mnogo je važnije prodati proizvod nego ga napraviti kvalitetno. I to su sada novi zakoni tržišta. Kvalitet uglavnom podrazumeva ručni rad, a ručni rad mora imati jaku cenu. Te dve stvari teško je pomiriti u današnje vreme. Zanatlija je raditi. Znaju da naprave proizvod kojim će privući kupce. Tašnirska radnja je jednostavna, a radionica uz nju tesna. Tesna, ali dovoljna. A malo smo i mi krivi, znaš. Šta? Gde smo mi to krivi? Pa krivi, bre! Što? Svi idu na fakultete, samo kao da je fakulteta vajda neka sutra. Iako je majster Slavko nezadovoljan i pogođen krizom, ima lepe reči za svoj zanat. Pa lepša je strana zato što nije isto sve, znaš. Sad šijem ranac, posle ću raditi kufer, ručku, posle ću raditi, primer, neki rajfešus na nekoj, na rancu, na torbi ili bravicu. Zato što nije sve isto, znaš, ne sečeš, primer, kajše. Ili samo to radiš i gotovo, nego radiš sve i svašta. Ako je dosadno, bar je sam svoj gazda i može da radi koliko mu treba. A koliko je to? Pa radim po 10 sati. Nekad 8, nekad 7, nekad 5, nekad 3. A čekaj, to je, vidiš, to je već neka prednost. Niste dužni da budete od 8 do 3. Pa nisam, pazi, ali ja računam i ono i u kafani što sam. I to je isto posao? Pa naravno. A volite u kafane da se vidimo? Bez diskusije. Jedan u ferije. Posle tri... Stevan je već dugo u ovom poslu. Ne predaje se teškim vremenima. Radi godinama sa sigurnim mušterijama i najviše se uzda u svoje znanje. Jer sa umiranjem zanata umiru i znanja koja su postojale i koja su vrlo često autentično vezane za neku teritoriju. Konkretno ja sam čuo da recimo u okolini Pirota su postojali potpuno autentični sarači koji su bili za obradu jagnjeće krzna. Znači ne kažem da smo mi četkari sad nešto ne znam šta, ali svejedno s vremenom će nas biti sve manje, zatreba ćemo nekad. Četke nisu samo četke, treba bar malo upoznati tehnologiju, materijale, svrhu i namenu. Kako onda oni dolaze do kupaca ako nemaju klasičnu reklamu? Pokušavamo da održimo kvalitet proizvoda koji će sam po sebi biti reklama. Proizvod je samim svojim izgledom se očigledno izdvaja od masovne proizvodnje gde preovladaju plastični materijali, plastična vlakna, hibridne koje kakve sirovine koje se upotrebljavaju. Jeste o četkama ne znamo tako reći ništa, a nema kuće kojoj ne trebaju četke. Male, velike, srednje. Hvala vam na svemu, pre svega na tome što ste mi sad dali malo nade da će ovaj zanat da opstane. Hvala i vama što ste nam posvetili pažnju i valjda će ova priča da postakne još nekog da počne se bavi četkarski zanat. Daj Bože. Mislim da, kao što smo rekli i zaključili, zajedno nema kuće da nema bar nekoliko četki. Znači, vi nama trebate. Prosto... Je sasvim prirodno. Swiss Lion, snaga Srbije. To zanatski centar na udarnom mestu. I tradicija... Bora Milošević, Kapadžija. Šeširđija. Kapadžija i Šeširđija. Pošto znam da radim sve. Jer šešir sam ja u ovoj radnji. Šešir nije bio ovde. Ovde su rađene samo kačketi. Kapi kačketi. Još jedna retkost u glavnom gradu. Radnju je pokrenuo Radoslav Stepanović 1950. godine. A onda preuzeo njegov sin Branislav, a ovaj posao ponudio zetu Goranu. Znači, meni tast moj je rekao ovako. Gorane, ja imam dve ćerke.
Još se nisam tad ni venčao s mojom vericom, niti sam imao pre. I kaže, da li bi probao da nastavimo ovu tradiciju, da ne ugasimo? Pa ja kažem, ajte, ali ja ne znam, nemam predstavu, bre čoveče, o tim stvarima. Kaže, to je lako, naučit ćemo sve. Od tada do danas prošlo je 15 godina. Goran ne samo da je nasledio, nego je i proširio posao i u radnju uveo šešire. I po šeširima danas su već poznati. Pa više onako, uvijek bio statusni neki. Advokat, uvijek znate kako to išlo, advokati su sudije, književnici, malo ti, da kažem, obrazovani ljudi su uvijek šešir, da, kačket radnička klasa. Radnja ostala ista kao i pre više decenija i reklame su ostale na zidu. Ovo što piše iza tvojih leđa, najbolja izrada krapa, moderni fazoni, za ne misliš da to treba bude napolje na ulazu, u ulici, kao reklama? Pa ne znam, dobro ideju ste mi dali. Jer neki bi pomislili, ovo je neko ovako malo šala, moderni fazoni, ali to je tada vrlo ozbiljna poruka bila. Da, pa i ova najveća poruka je bila ono, naš rad, naša reklama. I to. Pazite koja je to jaka, da. Naš rad, naša reklama. Znači, ovde je 50. godina bilo 11 kapadžijskih radnji. U Balkanskoj? Da. Samo kapadžije. Bio neki, ne znam, Džonić, ovaj, onaj, Anđelković, blablabla. A sad? Sad imamo ja i ovaj preko puta. Znači, ovaj kalup, ja sam peta generacija koja radi na ovom kalupu. Znači, nekada se sve tako radilo. Znači, za svaki broj kačketa postoji kalup. I to kad se ispegla, kad ono, to bude. Prvi korak za izradu šešira, znači tutkalisanje. To je vrući tutkalo se zove. Postoje neke specifične tajne zanata koje se slabo otkrivaju i samo pravi šeširčija može da napravi idealan šešir. Da, jeste. Ide na prvi kalup, znači izvlačit ćemo glavu ili ti kalotu. Ovo svoje izvlačenje i sad treba da izvučemo na ovaj široki kalup da bi posle kasnije mogli da napravimo šešir koji nam je potreban. I sad izvlačimo. E, za to trebamo nas dvoje. Znači, ti drži tamo, ja ću. Znači, idemo u krug. Izvlači tamo. Znači, to ide sada na sušenje, prirodnim putem, znači napolje na sunce. To je to. Znači, ovo je prva faza za izradu šešira. Svaki šešir je otprilike unikatni šešir. Priča za sebe, što se kaže. I onda vadimo. Evo, znači dobili smo kalotu. Baziramo se da radimo šešir. Da bi u našem gradu, u Beogradu, ostalo, da kažem, nešto lepo. Evo ga. Uspavljamo da se nasvičemo, skidamo ovo. I, evo ga. Treba nam pamučna krpa, lanena krpa. Mislim da je ovo šeširić. E, tako da sad ovdje... Vrh. Goran i supruga Vera polako uvode u posao i decu. Zanatlije ne rade u društvenoj, nego u porodičnoj firmi i moraju da misle na budućnost. Mi živimo s tim. Znači, ti bukvalno živiš sa tim. I tako i celu porodicu učeš u to. I onda deca uče. Uče da rade. Uče da budu odgovorni. I tako se pravi šešir, tako se prave četke, šiju i repariraju dušeci i organi. Tako se popravljaju tašne i koferi. Ko hoće da radi, posla još uvek ima. A kome posao dobro ide, taj razmišlja kako da sačuva i radnju i zanat u budućnosti.
Sav ovaj rad ima smisla ako ga nastavi sljedeća generacija. Naš rad, naša reklama. Znači, samo smo nastavili tu tradiciju, ništa drugo. Zanatlije gledaju da prežive ova teška vremena. Neki hvataju korak, nekima cvetaju ruže, drugi životare, a trećima je dosta svega. Teško mi je. Ali ne može im se osporiti da ne daju sve od sebe. I svakako da zaslužuju da imaju svoje mesto. Još jednom, da li je moguće Balkansku ulicu pretvoriti u zanatski centar? Ostaje da se vidi šta će grad učiniti za njih.